Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Ovom prilikom pogledat ćemo nekoliko interesantnih momenata iz meča između Carsena i Caruane i u narednim epizodama bit će reč o ovom meču za titulu prvaka sveta koji je završen pre dve nedelje u Londonu. Naravno, mi smo se opredelili da ne pratimo partijevog meča iz dana u dan. Protekli meč između Carsena i Karjakina pratili smo svakodnevno i to se nije baš pokazalo najsretnijim jer veliki broj partija jednostavno ne bi inače ušao u naš izbor nakon neke pažljivije selekcije. Ovog puta situacija se praktično ponovila, iako je meč bio daleko sadržajniji, šahovski sadržajniji i napetiji za samom tablom nego meč između Carsena i Karjakina, dakle kad se sve uzme u obzir, ali ipak pokazati 12 remi partije jednu za drugom, pogotovo dugačke remi partije, ne bi bilo opravdano. U ovoj epizodi nekoliko narednih mi ćemo se osvrnuti na najinteresantnije momente, fragmente iz ovog veoma napetog i iscrpljujućeg meča. Na početku samo nekoliko napomena. Najpre, ono što je sa šahovske tačke gledišta obeležilo ovaj meč. Veoma sigurna i koncentrisana, puna samopouzdanja igra Fabiana Caruane. On ima puno pouzdanja u svoj repertoar crnim figurama, dakle, bilo je mišljenje da on neće u svakoj partiji, ukoliko Carsen otvori sa 1-4, da se brani ruskom odbranom, a on je upravo to činio. Dakle, imao je puno poverenja u takav izbor, a sve svoje partije belim figurama otvarao je upravo potezom E4. S druge strane, Carsen je puno, da tako kažemo, mešao karte belim figurama, pokušavao je svim mogućim prvim potezima, a s druge strane crnim figurama se branio isključivo sicilijanskom odbranom, što je donekle možda iznenađenje, podsjećanje radi u meču protiv Karjakina i protiv Ananda, opredeljivao se pre svega za Berlin, dakle za špansku partiju, kada je to moglo i za, tako jednostavno kažemo, potez crnog 1-5 na E4. Dakle, protiv Caruane zaigrao drugačije, ali svi smo svedoci svega toga što se na kraju dogodilo. Mi ćemo pogledati iz ovog klasičnog dela 12 partija, koje su, kao što znate, sve okočene remijima, fragmente iz 4 ili 5 partija, upravo one momente gde su zaista igrači mogli da odnesu pobedu. Prva partija koju ćemo sada pogledati je prva partija meča koje je bele figure vodio Caruana i otvorio partiju, kao što sam već napomenuo, potezom E4. Usledila je, dakle, sicilijanska odbrana. Skakar C6. Skakar C6 je donekle limitirajući potez za crnog. Da je povukao E6, to je mnogo fleksibilniji. Kad povuče skakar C6, on nema previše izbora. Evo, mora biti spreman na lovac B5, što su partiji i dogodilo. Dakle, varijanta Rosolima ili za otvorene sicilijanke koje je Caruana čuo za, kažemo, drugi deo meča. Sada kada je skakač već na polju C6, on više ne može, kao što pretpostavljate, igrati ni Najdorfa, ne može igrati mnoge varijante koje bi mu bile, da kažemo, komotne. On nakon ove razmene u centru skakač C3 može pa pređe neki oštar Rauzerov sistem ili upravo da igra varijantu Svešnikova kao što igra u nastavku. Dakle, sledi skakač B5, ali to je donekle dvoseklo oštro i donele žive partije. To ćemo pogledati u nekom od narednih snimaka. U ovoj partiji, dakle, imamo skakar C6 i varijantu Rosolima. Dakle, veoma čvrsta linija i u suštini dogodilo se to da je Carsen bio veoma dobro pripremljen. Očigledno je smatrao da je izgledio da će se dogoditi varijanta Rosolima nego varijanta Svešnikova i došlo je do prilično nadmoćne igre. Došlo je do veoma interesantne situacije da su igrači rokirali na različitim delovima ploče. Caruana očigledno ophrvan važnošću meča i donekle tremu u ovoj prvoj partiji igra je nešto pasivnije i nakon 26 poteza došli smo u stvari do presudnog momenta i da kažemo pred sam presudan trenutak. Jasno je da je crni svakako bolji, ima veću aktivnost figura, lovac je izuzetno snažan u poređenju sa belim skakačem. Beli kralj je prilično nesiguran, činjenica da bele figure puno toga pokrivaju, ali treba naglasiti da je ovaj pešak izuzetno jaka figura. Pored toga treba reći da u ovom trenutku, dakle 14 poteza pred vremensku kontrolu, Caruana ima svega 6 minuta za razmišljanje, a Carsen 35 minuta, što je velika prednost u ovom trenutku. I sada dodatno greši Caruana povlačeći potez dama E2. Pokazalo se u nastavku da je top G4 puno jače, praktično forsirajući razmenu topova. Top uzima na G4, pešak uzima, ukoliko top G8, sada dama G2.
Razmjena para topova ide ovdje na ruku belom i trebalo bi jače da se brani. Čak i ukoliko usledi ovaj šah, naravno kralj h1, beli jeste paralisan praktično po čitavoj ploči, ali ne vidi se neki direktan put do pobede. Čak i ovaj skakač se čini značajno figurom u trenutku pokrivajući recimo i polje b2. Ali u partiji dakle nemamo potez top g4, već dama e2. I sledi izuzetno jak udar Carlsena. Dakle, top je uzeo na g2, dama uzima na g2, dama e6, skakač f2 pokušava skakačem da dođe do polja g4, eventualno ga razmeni za crnog crnopoljnog lovca i pregradi g liniju, top g8, skakač g4, i čini se da je sada skakač izuzetno jak, ali u suštini ova figura je vezana i ona koliko je jaka u suštini je i opterećena previše defazivnim ulogama. Sjajan potez Carlsena. Dama je 8. Dakle, on ovu fazu partije igra izuzetno jako. Napadnut je pešak, donatno će biti opterećen skakač i u suštini čini se da je pozicija belog tako klimova da će pući svakog časa. Dama f3, sklanja damu od vezivanja i spreman je da pomeri kralja eventualno na polje h1. Uzima na h5. Kralj f2 opredeljuje se za beg na drugi deo ploče i lovac c7. Veoma, veoma lukav potez. Dakle, ovo su one tipovi pozicije koje Carlsen igra izuzetno jako. Posebno još da dame nisu na tabli, vjerojatno bi još bolje manevrisao, ali u ovim situacijama on igra veoma, veoma, veoma jako. Naravno, sada dama može, da tako kažemo, da klizi po petom redu i s druge strane i lovac može preko polja D8 da se prebaci dakle na polje H4, dakle veoma su im jake mogućnosti nakon B5 da lovac igra po ovoj dijagonali odseca belog kralja, dakle veoma elastična i precizna igra Carlsena. I sada Caruana još dodatno greši i u ovom trenutku se činilo da ćemo zaista imati odlučan ishod u prvoj partiji meča. Vuče potez kralje 2, dakle on pokušava sa G1 kralja polako da, tako kažemo, evakuišu sigurnost, taj plan je sa logičke tačke gledišta opravdan, ali čini se na ovom mestu bilo puno jače e5, blokirati lovce. Taj potez je vjerojatno u ovoj situaciji bio previše komplikovan za račun, Caruana je imao svega 2-3 minuta za više od 10 poteza, znači praktično za 8 poteza, dakle komplikovano. Vjerojatno na ovom mestu kralj b7 po najbolji potez, koliko skakač f6, čini se da postiže dvostruki udar, ali ne dobije ništa, naravno, nakon kralj h4, kralj e2. Igra je veoma, veoma složena. Veoma složena, verovatno top g3. Crni, tako kažemo, opterećuje poziciju, ali nakon ove razmene postavlja se pitanje u stvari koliko je prednost crnog velika. Svakako da postoji, ali čini se da bi se lakše mogao braniti beli nego u partiji. Dakle, u partiji nemamo potez e5, već kralj e2. I sada sledi 7 potez, dakle, dama g5. U ovom trenutku se činilo da je pobjeda Carlsena zaista veoma, veoma blizu. Čini se da će iskakač biti proteran sa ove veoma lepe pozicije i nakon toga da će invazija, tako kažem, u kamp belog biti nezaustavljiva. Sledi još jedan klimav potez, dakle, skakač h2. Moguće da je top f2 bilo bolje. Dakle, anticipira da dama želi da dođe na drugi red i sada recimo na h5, sada skakač h2 i sada ovo nije šah. Dakle, ovaj potez nije šah, ali u partiji dakle, na dama g5 imamo odmah skakač h2. Čini se da je Carlsen na rubu poraza i sada u stvari sledi trenutak kada se okliznu, tako kažemo, Carlsen. Apsolutno najjači razoran potez na ovom mestu je bio potez dama e5. Čudi da ga on nije povukao ili sigurno ga je razmatrao, pogotovo što je lepo preparkirao lovce. Naravno, dama sa polja e5 može doći i na polje b2, na polje c3 može potpuno razoriti bele pešake na daminom krilu i taj bi se plan praktično pokazao neodbranjivim za belog. U partiji je povukao potez h5, dakle želeći da napreduje svojim h pešakom. Na dama e5, kao što pretpostavljate, izuzetno jaka pretnja je top g3. U toj situaciji praktično da bi se veoma teško mogao beli kralj zaštititi. Recimo, skakač g4, jedini potez kako bi se pregradila g linija, tempo na damu, ali damu upravo žele dođe do polja c3. Izuzetno jak potez. Dakle, sada preti uzimanje uz šah i praktično raspad
raspad bele pozicije. Jedini potez, kralj D1 štiti pešaka i sada H5. Tempo na skakaču, koliko skakače F2, sada top G3, apsolutno razorno. Čak i ukoliko padne pešak, to ne obazire, ni na to se neće obazirati crni, da je naravno šah, kralj E2 i nakon recimo top E3 pozicija je beznadežna. Čak i u ovom trenutku, ukoliko na top G3 beli ne odluči da uzme pešaka, druge opcije nisu puno bolje. Recimo dama E2, puno opcija, recimo dama A1 šah, na kralj D2 naravno uzima i praktično bere sve pešake. Beli ne može ništa da povuče na ploči. Recimo, čini se da je B5 uz sledeće, recimo, lovac A5 izuzetno, izuzetno jako. Dakle, veoma, veoma, veoma komplikovana pozicija u ovoj situaciji za Caruanu. Čini se, dakle, na ovom mestu da je potez dama E5 uz top G3 i upad dame na damino krilo bilo apsolutno nezaustavljivo, ali on vuče potez H5 i to omogućava, ako kažemo, Caruani da se sprasi u posljednjem trenutku. Postavilo se docenje pitanje zašto je Carsten igrao tako brzo u fazu partije, imao puno vremena za razmišljanje. On je želao jednostavno da ne dopusti Caruani da razmišlja u njegovom sobstvenom vremenu. Jednostavno vukao je brzo kako bi Caruana morao da vuče brzo, imao je jako malo vremena i stoga je želeo da ga prinudi na razmišljanje. Povučen je još top F2, ali sada se već konsoliduje. Dama G1 preti naravno top G3, opet izuzetno jako i sledi skakač F1. Dakle, apsolutno jedini potez kako bi pregradio prvi red i sprečio damu da upadne među bele pešake. Usledilo je još H4, pokušao dakle da potpuno parališe belu poziciju na daminom krilu. Kralj D2, kralj B7, i sada je već primjetno usporio Carsten C3, nema prodora crnih pešaka i pozicija je već potpuno prihvatljiva. Usledilo je još recimo lovac C5, kralj C2, dama G7, ali vam je jasno da je već bez inicijative ostao Carsten. Mogu eventualno ovde pokušati sa B5, ali ni to ne bi verovatno pomoglo. B5 pa C4, ali to isto ne bi pomoglo. Dakle, partija je potrajala još 3 sata nakon ovog momenta. Povučeno još 60 poteza, ali u suštini Carsten je već ispustio mogućnost da postigne pobedu. On je pokušavao, ali to se do kraja partije nije dogodilo. Sada ćemo pogledati i to što se dogodilo u šestoj partiji meča, koja je naravno takođe okončena remijem i koje bele figure vodio Carsten, otvorio je ovu partiju potezom E4. Dakle, on je otvarao redom D4, C4, pa je došao red i na E4 u šestoj partiji. I upravo ono što sam rekao na samom početku, Caruana se branio ruskom partijom, kao što to čini već dobre 2 godine, bez pardona. Dakle, jako je Carsten na, recimo, Norway Chessu imao problema, da kažemo, upravo protiv Caruane u ovom otvaranju. Čak i na Singfield Cupu u St. Louisu je bio Carsten veoma blizu pobede, ali Caruana se spasio, očigledno ima poverenja crnim figurama da igra u odbranu. Skakač uzima na E5, D6, skakač D3. Veliko iznenađenje. Naravno, na ovom mestu prirodno skakač F3, skakač uzima na E4 i sada ili D4 ili skakač C3. Skakač C3, skakač uzima pešak, uzima lovac C7 i tako dalje, tako dalje. Lovac F4, lovac E3 uz veliku rokadu belog i ovako je tekla upravo partija između Carsten i Caruane na Singfield Cupu u St. Louisu. Ali u ovoj partiji se opredeljuje za skakač D3, jedan veoma, veoma čudan manevar. Carsten želi na svaki način da izbaci Caruanu iz pripreme, ceneći da je Caruana izuzetno dobro pripremljen, što je zaista i slučaj, ali američkog igrača ovo nije poremetilo. Uzvena je 4, dama je 2, dama je 7, skakač F4, skakač C6 i u suštini veoma brzo je izjednačio crni. Carsten je pritiskao, čak je bio na rubu toga da prekorači, da kažemo, granice svojih realnih mogućnosti. Praktično svi porazi koje je trpeo tokom protekle 2-3 godine su se događali upravo zbog toga što je previše forsirao u pozicijama gde to nije postojala mogućnost. Ovde je takođe ostao bez figure i činjenje izgledalo je kada je zapao u poziciju koja je veoma teška. Naravno, odigrano je dobrih 40 poteza i mi ćemo sad doći do trenutaka koje se čine apsolutno presudni. Dakle, ove pozicije nakon 65 poteza. Vidimo da ima skakača za pešaka Caruana, dakle,
praktično figuru za jednog pešaka. To je velika prednost, ali beli kralj je aktivan i beli pešaci su daleko odmakli. Uz to na tabli su raznobojni lovci, što takođe pruža veće šanse slabije, dakle belom u ovoj situaciji, da remizira. Ali naravno bilo je potrebno odigrati veoma pažljivo ovu završnicu do kraja. Ovo je upravo ona partija nakon koje se posle postavila dilema da li je Carlsen postigao čvrstu tvrđavu, da, odnosno da li je njegova pozicija bila čvrsta, odnosno u svakoj situaciji bezbedna, i onda su ga na konferenciji za štampu, ako ste pratili, obavestili u suštini da je Caruana u jednom trenutku imao matu 30 poteza. Naravno, to igrači nisu mogli da primete, mogle su samo moćne mašine i njima je vjerojatno bilo interesantno kada su ih informisali o tome da je crni imao dobitak. Da ću naravno sad upravo pokazati u čemu se ta mogućnost sastojala. Lovac D5, presudno je dakle da kralj bude blizu ova dva pešaka, a da lovac pokriva polje G8. To je jako važno. Ukoliko bi crni kralj došao do ugla, to bi bilo praktično pogubno za belog. Skakač D4, napad na pešaka i sada kralj G6. Verovatno je kralj morao da ostane na polju H7 i da ne dozvoli crnom kralju prolaska u uglu. On je povukao kralj G6, verovatno je lovac E4 bolje, dakle, štititi pešaka na ovaj način. Ali kralj G6, lovac G5, veoma lukava zamka, dakle, Caruana je, ako kažemo, veoma namazan, jer sada je postala mogućnost veoma lako da pogreši Carlsen. Recimo H6 vodi do poraza. Naravno, skakač E2, i sada na H7 sledi mat. Dakle, ovakve se situacije veoma lako mogu prevideti u praktičnoj igri. Ili recimo, ukoliko ne H6, ukoliko lovac E4, ovako štićenje pešaka, kralj G8, i sada je beli u potpunoj iznudici, mora dati pešaka. Dakle, postavio potezom lovac G5 zamku Caruana Carlsenu, ali on je to prozor i vuče mirno lovac C4. Dakle, drži lovca na ovoj, da tako kažemo, ispravnoj dijagonali. I sada sledi upravo taj trenutak kada je, da kažemo, Caruana pogreše, u stvari povuka je potpuno prirodan potez skakač F3. Teško je bilo kritikovati igrača koji vuče prirodno i pokušava da osvoji jednog od dva bela pešaka. Usledilo je kralj H7, skakač F5, pokušao je, dakle, još lovac B3, skakač G4, lovac C4, dakle, vidimo da Carlsen uporno drži lovca po dijagonali, pokriva polja F7 i G8, skakač E3, lovac D3, skakač G4, dakle, paralelno štiti pešaka na polju F5 i pokriva, da tako kažemo, polja onda kada je potrebno. I u suštini nije uspio ništa da učini u nastavku ovde Caruana. Dakle, pokušao je da dođe i sa strane, ali to se ni na koji način nije pretvorilo u pobedu. Lovac je uzeo na H6 i sada jasno će pasti lovac i pozicija je ravnopravna. Gde je postojala mogućnost? Dakle, to je upravo ovaj trenutak u koji ćemo se sada vratiti. Dakle, nakon poteza lovac C4, da nije vukao skakač F3 sa svim ono što se dogodilo, već da je pronašao potez lovac H4. To je potez tipično, tako kažemo, tapkanje u mestu, gde crni prepušta u stvari belom potez. Dakle, crni se dobrovoljno lišava jednog korisnog poteza i tera belog da nešto povuče. I sad je u stvari problem u tome što beli nema korisnih poteza. Vjerojatno je lovac D5 najbolje, dakle, drži lovce na dijagonali. Drugi potezi su slabi, ukoliko recimo H6, odmah skakač F3. Ukoliko skakač H5, kralj H5, naravno lovac G5 i crni dobije, dakle nemoguće opstajati, dakle, u ovoj poziciji belim figurama. Drugi mogućnosti takođe nisu puno bolje, ukoliko odmah lovac E6, skakač E2 i sada preti, naravno, kao što zapamtite, skakač F4, dvostruki, trostruki udari, ne može se odbraniti nikako beli. Dakle, na H6, skakač F4, kralj H7, lovac G5 i pozicija je izgubljena. Dakle, škakljivo, morao bi beli da pronađe lovac D5, ali ovde, dakle, tako kažemo, nije kralj svim mogućim zavrzlamama. Dakle, morao bi veoma, veoma precizno u nastavku da zaigra i crni, ali ovo je upravo ta situacija gde se vidi velika, velika nadmoć mašina. Dakle, lovac F3. Dakle, lovac D5, samo trenutak. I sada taj, da kažemo, ključni potez, skakač E2. Naravno, kada su komentatori i posmatrači meča
i ove partije gledali praktično šta se događa, nisu mogli verovati da će bilo ko razuman izvršiti ovakav manevar skakača. Naravno, to niko ne bi ni učinio, jer je su ovi potezi potpuno anti-intuitivni i protive se logici. Jednostavno, crni igra poteze koji su paradoksalni, terajući belog da povuče bilo šta korisno. Skakač E2 je upravo ono što bi se moralo dogoditi. Sada je poenta u tome što beli nema izbora. Lovac F3 čini se ponajbolji potez, ali sada sledi dakle skakač G1. Dakle, dobrovoljno sklanje skakača sa čini se sjajno polja, D4 na polje polako, dakle preko E2 na G1, gde je crni dopustio belom da zarobi njegovog sopstvenog skakača. Dakle, lovac G4 i sada kralj G8. To je problem. Jednostavno, beli je morao da parira moguće doskoke skakača na polje F4 ili E5, dakle to su problematični potezi, da bi to učinio mora da pomeri lovca sa korisne dijagonali. Sad je stvar u tome što on mora u ovom trenutku da povuče H6. Lovac G5 i sada ili kralj H5, što naravno kao što zapažate odmah gubi pešaka na H6, ili da gurne sam pešaka H7 šah, ali onda crni upravo dobija ono što želi. Kao što vidite, ovaj skakač nema kuda, dakle on je dobrovoljno zarobljen, nema polja, ali to je poenta. Jednostavno, u jednom trenutku će morati u nedostatku drugih poteza da pomeri svog lovca i upravo u najnezgodnijem trenutku će ovaj skakač postati oslobođen. Dakle, lovac D1 po najbolje, i dalje preseca ista polja, ali ne preseca više polje H3, lovac C2, šah, kralj F7 i pada pešak na polju H7. Dakle, cijela ova sekvenca od ovog trenutka, dakle, da se seti, da tako kažem, umjesto skakač F3 što je vuku u partiji, da povuče lovac H4, kako bi naterao belog da nešto učini. Dakle, lovac F3 praktično, lovac D5 pa da skakač E2, dakle, lovac F3 po najbolji potez. Skakač kralj H7 ne može da spasi. Dakle, upravo dolazimo do tog paradoksa da crni dobrovoljno dovodi svog skakača na polje G1, drži ga na ovom polju sve do onog trenutka kada mu nije neophodan, kako bi izvršio udar na belo kralja. U suštini beli ne može ništa da učini. Mogu bi da vrti još u krug, ali u suštini mi smo ovo sve presekli, jer u suštini u određenom trenutku mora da popusti beli. Naravno, nemoguće je bilo videti da je neko, da kažemo, pri zdravoj pameti mogao da postavi skakača dobrovoljno na polje G1 i da igra praktično bez jedne figure i da to može da mu da više mogućnosti za igru na pobedu nego igra sa skakačem. Dakle, H7, opet ponavljamo, po najbolji potez, ali onda praktično forsirano beli u ovom trenutku mora da oslobodi ovog skakača. Dakle, nema polja, dakle, kralj nema kuda, ukoliko se pomeri bilo gde, pašće pešak na polju H7, on je to pokušao da odloži, ali nakon skakač H3, šah, ovaj pešak u svakom slučaju mora da padne. Naravno, Caruana to nije video, i kada uporedimo ove dve partije, čini se da je Kasenova mogućnost da dobije prvu partiju mnogo veća realno bila od ove šeste partije u kojoj je Caruana imao šansu da dobije crnim figurama. Ovo je već bilo negde na granici naučne fantastike, da neko zapazi ovakav dobitak. Ja sve vas srdačno pozdravljam.